Kaži mi, zvezdo, kaži mi, noći, koliko je ljudi sad u samoći i koliko ih se za život bore. Kaži mi, sunce, kaži mi, more, treba li nekom kap krvi dati ili možda nekako za život da se plati? Kaži mi, jutro, kaži mi, zoro, treba li nekom pomoći sada, kad ne postoji ni jedna nada za bolje sutra, za život novi? Ovako su danas učenici osnovne škole Popinski borci, odeljenje 4.1, dočekali članove Crvenog krsta Vrnjačka banja. U akciji koju su na predlog učiteljice Ivanke Milošević sami sproveli, napravili su paketiće za svoje vršnjake kojima je to najpotrebnije. Kažu, ovo je jedan od načina da se zahvale članovima Crvenog krsta koji su pomogli njima. Povod je da je Emin Deka doneo kostime za dan škole, pa smo ga mi pitali kako je da se odužimo, pa je on rekao ako možemo da skupimo neku našu garderobu i da je spakujemo paketiće za decu koje nemaju baš dobre uslove za život. Rekao nam je da možemo da se odužimo skupljanjem ne samo garderobe, već i igračaka, knjiga i tako. Mi smo počeli sa ovim zato što smo znali da trebamo da pomažemo drugima, a da ne tražimo ništa za uzvrat. U programu Crvenog krsta je i rad sa podmlatkom, sa školama i fakultetima, rekao je sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Vrnjačka banja i dodao. Mi smo danas ovde u školi Popinski borci na inicijativu 4.1 odeljenja, gde su dečaci i devojčice prikupili odgovarajuću humanitarnu pomoć za dečake i devojčice, svoje drugove koji se nalaze u stanju socijalne potrebe, kojima je potrebna pomoć. I ja se njima i njihovoj učiteljici Ivanki zaista zahvaljujem. Zahvaljujem se i školi koja je zaista nama izašla u susret. Hoću da kažem da humanost ne izvire ni iz kakvog paragrafa, ona izvire iz srca čoveka i hoćemo da deca od malih nogu, naš podmladak, učimo dobroti, da učimo da budu ljudi dobre volje i da budu humani u životu. Učenici odeljenja 4.1 osnovne škole Popinski borci danas su dobijanjem i popunjavanjem članskih karata postali i zvanični članovi podmlatka Crvenog krsta Vrnjačka banja. Oni su sami spakovali i odneli poklone do vozila koje im je za ovu priliku ustupilo javno preduzeće Šume Goč, kako bi se uverili da će pokloni bezbedno stići do njihovih drugara kojima su namenjeni.